Evo ga, ljudi moji, kupujemo Battle Pass za džabe. U današnjem klipu ću vam pokazati kako da besplatno uzmete Battle Pass. Ovo može da uradi svako od vas i postoje tri načina, a mi ćemo proći kroz svaki od njih. Zato se zavalite, bacite taj like i subscribe, zapratite Instagram u shopu Sad Spavki kad budete kupovali Battle Pass for free, a mi krećemo u klip. Uživajte! A danas našem prijatelju Bekcu koji je osvojio V-Bucks preko turnira, fashion showa i ostalo, giftamo ovaj pickaxe. Ako i vi hoćete ovako nešto, imate korake u opisu. Evo nas ljudi na mom akauntu pavki.jtsats, koji u stvari nije pavki.jtsats, nego je samo pavki.jtsats kada date u shop i pogledate sats, piše pavki samo, ne pavki.jtsats, tako da obavezno to promenite ko nije. Danas ću da vam pokažem tri načina na koje kupite Battle Pass, a prvi od načina je sljedeći. Ja u svakom klipu delim ili Battle Pass, ili skin, ili kako se zove starter package. I sve što treba da uradite, ljudi moje, da bacite like na ovaj klip, da se subscribe-ujete, da zapratite Instagram i napišete u komentaru neki nick svoj ili svoj Instagram. Ja vas lepo dodam. Fortnite, ako vidite moj zahtjev o Fortnite-u, znači da ste dobili nešto, pogledajte klip koji bude izašao taj dan da vidite da ste stvarno u klipu. Ali ako mi imate u Fortnite-u, to znači da ste dobili nešto, ljudi moji, da možete da mi pišete slobodno u igrici i da ću da vam giftam to nešto. Tako da to je prvi način. Drugi način, on baš i nije free, ali je mnogo jeftiniji nego što je, kako se zove, Battle Pass. Znači, Battle Pass, ne znam koliko košta, sad ćemo da vidimo. Evo, svi skoro imaju Battle Pass, ali za one koji nemaju. Ovaj košta 7,60, tako $7.60. A kako vi, kako se zove, da izbjegnete da kupite full battle pass, nego da u roku od, pa evo, mjesec dana, znači do kraja ovog mjeseca i sljedeći, dok se ne završi ova sezona, da skupite dovoljno novih baksa, a da opet ne kupite ceo battle pass. Odete u item shop i pogledate starter pack. Vidi bre ove skinove, čoveče. Pozi ti ove skinove, šta je sve ovo, čoveče. Shop gori. Znači šta možete da uradite? Možete kupite, kako se zove, starter pack koji je 600 V-Bucksa i da lepo kroz Battle Pass tu kraj prve sezone, početak druge će da, evo, za mjesec dana je nova sezona. Znači sve što možete da uradite je da odete u Battle Pass i da skupite ove V-Bucks-e, znači vidite 100 V-Bucksa, 200 V-Bucksa, koliko možete, 300 maksimalno da skupite. I vi već imate 900 V-Bucksa i čim krene sljedeća sezona, vi, kako se zove, na početku sezone prvih, ne znam, 20 levela, kupite još jedan V-Bucks, 100 V-Bucksa i imate 1000 V-Bucksa i kupite Battle Pass. To je drugi način kad nećete da bacite sve pare na Battle Pass, a opet, hoćete da date nešto, to bude brže, zato što treći način je jako spor. Ali ja sam kupio Battle Pass, to jest ja ću kupiti Battle Pass na taj način, a to je, ljudi moji, da svake sezone, dakle, od prve do... Znači, od prve do kola, koliko sezona vam treba? Znači, prva, druga, treća, to vam je 900 V-Bucksa i početak četvrte sezone vi možete kupiti Battle Pass. Znači, sezone traju po 2-3 mjeseca, znači vi možete za nekih 8 mjeseci da skupite za Battle Pass, ali kontam da je jako puno vas već igralo i da već imate neki V-Bucksa na svom akauntu, kao što imate 1000 V-Bucksa na svom akauntu, ali ovaj akaunt je star jako, jako puno, znači ja bukvalno imam ono glider iz sezone 2, mada ja na ovom akauntu nisam igrao nešto preterano, da ja dođem do tog velikog levela, da ja uzem tih 300 V-Bucksa za tu sezonu, uzem po 100 V-Bucksa za sezonu, ako uopšte uzmem nešto V-Bucksa za sezonu, tako da od kad je nastao ovaj akaunt, od druge sezone, koliko god imam vinova, koliko god imam gameova, ja sam tek sad skupio, a može mnogo brže da se skupi, znači sve što vam treba su 4 sezone da skupite V-Bucks-e, da kupite lepo Battle Pass i onda posle toga imate po sezoni 1500 V-Bucks-a, znači možete da sljedeće kupite Battle Pass i u ovoj možete da kupite nešto od, ne znam ja, koliko V-Bucks-a, kusa koja mi je ostalo od prošle, ove, ovo, ono, znači imate jako, jako, jako lagan način da skupite V-Bucks-e za Battle Pass, a mi ćemo danas baš na taj način da kupimo Battle Pass. Evo ga, ljudi moji, kupujemo Battle Pass za džabe. Dakle, dobili smo Battle Pass bukvalno for free i sad možemo da kupimo sve što je unutra. Imamo sad questove da radimo misije, imamo sve i svašta, tako da ako vidite ostale klipove do kraja sezone, manje više na ovom akauntu,
da znate zašto se to dešava. Zato što mi je ovaj account od druge sezone na kojem sam teo da kupim Battle Pass i ako hoćete da napravimo serijal, kome ću ja na ta tri načina koja sam rekao, znači bukvalno ću sam sebi da uđem na klip, da lajkujem, da uradim korak i sa nekog gledam ovog accounta i da vidim koliko je teško u stvari da dobijete Battle Pass ili neku nagradu. Vidjet ću. Sam ću sebi da probam da osvojim. Sam ću kod sebe da probam da osvojim nagradu. To je pod 1. Pod 2. Napravit ćemo drugi account koji ćemo isto da levelujemo, da uzemo V-Bucks-e i da kupimo starter pack i kroz dve sezone da probamo, to jest već sledeće, ako ove sezone napravim account iz levelujenga, kupim starter pack i već sledeće sezone ja mogu da kupim Battle Pass i na njemu. Napravit ću tri accounta na koje ću probam da kupim Battle Pass for free i daću ga na giveaway. Znači to će da budu ono accounti default, imaće samo Battle Pass, ali niću odam na giveaway u nekom od narednih klipova. Ako ste spremni za grindovanje i za ovaj način kupovine Battle Passa, znači dva su bukvalno free, jedan možete da dobijete od mene i jedan možete da dobijete tako što ćete vi da zaradite za njega, to je da grindujete V-Bucks-e, a treći je onako na pola puta, nije full cena Battle Passa, nego je pola cene Battle Passa i sve što vam treba je da danas napravite account, da danas izlevelujete account do ne znam nijakog tira, da kupite za zvezdice 300 V-Bucks-a dok se ne završi sezona, da skupite za jedan starter pack, znači ne morate skupiti pare za Battle Passa, za jedan starter pack i za mjesec dana kad krene nova sezona da skupite još 100 V-Bucks-a i vi imate Battle Pass, bukvalno ljudi moji, u pola cene. A mi ćemo sad uzmemo prvi skin na ovom accountu i da odigramo jedan game. Jezda skin nije neki, taj će mu neki zanimljiviji pickaxe. Glider, možda ovaj kineski, sezona 3 i odigrat ćemo prvi game na mom accountu na kojem sam kupio Battle Pass for free. E pa braća moja, ostao sam vam dužan jedan game, ali pošto je izašao bow kad sam ja krenuo da snimam onaj game još od utorka, snimili smo klip za bow, tako da sam vam ostao sad dužan game za Battle Pass klip. Da ne bude samo klip ovako, mora malo neki gameplay, razumete, mora malo neke zezancije. Dosta ću katovati ovo, samo neke fajtove ću da pustim, nadam se da ćemo da vidimo game, vidjet ćemo ljudi moji, idemo ovdje da lutamo, idemo po Spidermana, idemo u meso. Da vidimo, drugi chest daje pištolj, o, snajperi, pištoljčine, mene baš hoće nešto danas, ja se nadam da i vas hoće. Ali bolje nego mene. I ovdje dole ću da nađem vjerovatno medkit u Spider-Manu. Gdje su? Oho. Grica odlučila da se... Izvini! Da se teleprontuje. E, okej. Bigovi i ovi chilleri mogu. I ovdje mi daj Spider-Mana i da palim odavde. To je bilo to za ovaj klip, ja se nadam da ste uživali ljudi moji, vidimo se u nekom narednom klipu, ja sam dve lame našao, sad spavki u šopu i uživajte. Šalim se, ne, nema ovdje prekida. Sine, de me nađe. Pa dve lame sam našao, ali zato imam CV inventory, brate, što da ne. U šta puca ovaj batica? Teški batinice batice, a? Dobro, malo vežba mimo, ovo je neki botić. I ovaj mi se čini kao da je... E! Ja kažem nešto. Pa ja sam maks na resurse, brate. Šta ja imam od tebe da lutam, viš? Žemo neka mapa s blagom, ono, a? Da pojačam boju na moje puške, a? Iščiliraj čoveče.
Jede se tu piška, a? A ne zove se u goste, a? Kupali, braću, kupali! Sad mi daješ supišku, a? Gledaj, smrda. Gde će smrdo? Ovo se džan čpedovo, a? Džan pedlovo se bat. E, moj Spider-Man, koliko vas ima? Ja, ovo je onaj s botom, bat. Pa nije ni on naivo, ne? Gde si bote? Kako bre si imate max shield? Šta je ovo? Pozivao brate, blame kod launchpada i čekam nekog da naiđe. A mora neko sigurno da naiđe. A što da ne naiđe? Ti govi snajperinja. Batarinja. I on ima max shield. Ujebo mamu, šta bi ovo čovječ? Boli? Jo. Aj pikuj brate, molim te pikuj. Majče, ajde. Ne znam se. Ovdje imaš jedan. A, pa ti ćeš i ne morati u zonu. Jebate. To je, pusti me. Deditujem kjevice. Ok. E neki bigić, to. A tu si, sine! Jao, sine, daj taj taj. Jao, se odole. Imam fobiju da ovu skina, braću, neću samo znati. Šta radim, jao? Unlucky, ja sam failovo život, ljudi moji, mogu se ga raknem 10 puta. Au, imam fobiju od ovog skina, rekao sam. Nadam se ste uživali u klipu, au, ali sam ga failovo na kraju. Ovo ne zaslužuje like, ali... Eto, ljudi moji. Gde si se i meni da failam? Nije sramota, pustit ću ovo u etar. Ja se nadam da ste uživali, a mi se vidimo u nekom od narednih klipova, ljudi moji. Uživajte. Ćao!